Durchstreut! Dobro jutro, lovim Mahmića i Rusi su pali. Idemo, puca, dalje, idemo, gori, tako je, gori, jo, gori, Hrvatska, idemo! Evo, uživo, šefe, uživo, ovo je uživo, ajmo! Pagudno, samo novi, svi će do glavi, zadrži vakati. Ovo je sad već, ja nisam neki Otičem Bitcoin grave se. Ovo je njegov broj.